Đurović centar šut i evo sada šanse, Draga Čevac je odbranio. Radovanović, Pančev u napadu, Pančev. Dolazi između Zvezde i Vardara. Da nešto može da se uradi kad su samo dvojice igrača. Radovanović je zasmetao Davidoviću. E, ovde se svašta moglo dogoditi da je lopta poletela prema mreži. Nespretno je tamo Savevski. I nema ofsajda, Pančev, to će biti sigurno gol. I neverovatno, Davidović je uspeo da Pančevu uzme loptu. I 1-0. Centar šut Stojkovića. Golman Dragačevac. Marović. I Dragačevac je jedva uspeo da odbije loptu. Ali je možda to prilika za Stojkovićevu rehabilitaciju. I 2-0. 2-0 i sada u mesto. Pa, Georgijevski. Evo sada šanse za Todorovskog.